Господа, допустите да вас у ими Министарства обране Републике Хрватске упознам са неким најзначајним чињеницама у свези са проведбом плана о преузимању надзора од стране Унпропора на подручјима на којима је то претходно договорено. Као прво желим вас извјестити да су јучер у Задру вођени разговори између представника Хрватске војске и Унпропора, да је у тим разговорима био постигнут знатан напредак у смислу проведбе споменутог плана. Представници Унпропора су изразили задовољство и одали признање кооперативности коју је хрватска страна показала у тим разговорима. И након тога су представници Унпропора отишли на састанак са представницима локалних Срба у Книн. Међутим, када се чинило да ће се ствар развијати повољно, управо у тренутку док су у Книну представници Унпропора водили разговор са представницима локалних Срба, четничке паравојне формације су отвориле ватру, као што вам је познато, по подручју Масленице и Земуника. Од граната које су пале на подручје Масленичког моста, двије гранате су погодиле сам мост. Једна синоч око нешто при 21 сат, којом приликом је погођена јужна страна моста, а други директан погодак у мост догодио се јутрос, негде око између 9 и 10 сати, када је погођена сјеверна страна Понтонског моста. Иначе, такође вас желим упознати да је на подручју Земуника су пале две фосфорне гранате које су изазвале пожар ширих размјера и који је причинио огромну материјалну штету. Срећом, великим трудом и напором задарских ватрогасаца и с помоћ Хрватске војске пожар је заустављен. Иначе, желимо такође напоменути да су ноћу на 30. и 31. Српња да су проматрачки тимови Унпропора напустили Масленички мост и аеродром на Земунику, а да хрватска страна ничим није дала повода за такав потез проматрачких тимова Унпропора. Јутрос је од стране Унпропора из Книна упућена информација или замолба хрватској страни да се проматрачки тимови на Масленички мост и на аеродром Земуник желе вратити, и према нашим информацијама они су већ требали пристићи на ове две локације. Желимо истакнути, дакле, да Хрватска ничим није ни дала повода да проматрачки тимови напусте ова подручја, као што нема нити је имала ишта против, да паче, да се они тамо што прије и врати.
jučerašnjim razgovorima koji su vođeni u Zadru dogovoreno je da se osnuje zajednička komisija UNPROFOR-a s jedne strane i hrvatskih vojnih i civilnih vlasti s druge strane, čija bi zadaća bila priprema terena i provedba plana o preuzimanju nadzora nad spomenutim područjima od strane UNPROFOR-a. Želimo iskoristiti priliku da demantiramo informacije koje su se pojavile jučer i sinoć kasno na nekim stranim televizijskim postajama u kojima se tvrdi da su Srbi otvorili vatru po Maslenici i aerodromu Zemunik jer je Hrvatska tobože odbila provesti dogovoreni sporazum. Želimo to energično demantirati, a ovdje ćemo vam podijeliti jedan dokument koji to izričito demantira, a koji nosi naslov potvrda spremnosti. Dopustite da vam UNMOA tima u Zadru iskazao spremnost za proceduru povlačenja Hrvatske vojske iz područja Maslenice aerodroma. U međuvremenu, od početka napada na Maslenicu i Zemunik, na područje mosta palo je blizu 100 granata, a na područje Zemunika oko 50.